Nastavljeni su radovi na uređenju ulice Knjaza Miloša započeti prošle godine. U prethodnoj građevinskoj sezoni urađena je deonica od Slavonske do Takovske ulice, a sada se novi sloj asfalta postavlja od ulice Nikole Tesle do Save Kovačevića. Radit će se glodanje postojećeg asfalta, uređivanje ovih šahti, slivnika i zatim preslaka asfaltiranja, dakle dva sloja asfalta. Radit će se širina od 7 metara, dakle neće biti kompletna širina od 11 metara, parking prostori neće biti dirani ovog puta, dakle širina od 7 metara će biti obuhvaćena, dužina nekih 200 metara ove deonice i kažem, očekujemo da nas uz dobre vremenske uslove ova investicija bude okončena do kraja nedelje. Saobraćaj za sva motorna vozila biće obustavljen u ovoj jednoj od najfrekventnijih gradskih ulica do petka. Jedino će dostavnim vozilima, stanarima zgrada i onima koji žive u obližnjim ulicama biti dozvoljeno da tuda prolaze i moći će da koriste parking prostor. Obustave je dakle od danas do petka do 18, dakle neće biti posle 18 moguće da se saobraća ovom ulicom. Naravno, mi smo planirali 5 dana, kažem, moguće uz dobru organizaciju, koliko nas vremena posluži da to bude ranije. Apelujemo na naše građane, malo strpljenje, kažem, nekoliko dana je u pitanju, da dobijemo jednu funkcionalnu saobraćajnicu i bezbednu za saobraćaj. Vrednost radova je oko 1,8 miliona dinara. Izvođač radova je firma Drumovi AD.